bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na vašoj KTV televiziji. Hvala što pratite i naš YouTube kanal Bez cenzure. Tamo možete pogledati sve naše emisije. Bez cenzure, bez ustručavanja, bez pardona i bez straha sa Nemanjom Šarovićem. Moj večerašnji gost je Sloba Georgijev, direktor Vesti TV Nova S. Dobro večer. Dobro večer. Hvala što govorite za emisiju Bez ustručavanja. Znači, bez, ali sa gostom. Bilo, ja sam rekao, ili bez voditelja, ili bez gostiju. Da. Tako da, dugo niste bili, hvala što ste se odazvali pozivu. Dobro, Vesti. Koje vesti su obeležile do sadašnju predizbornu kampanju? Da, to je odlično pitanje. Imali smo problem sa prikupljanjem potpisa. Dakle, to je bila jedna stvar. Druga stvar je bila ovaj divljački napad na privatnost jednog čoveka, dakle, ovog Đorđa Miketića, koju je javno najavio predsjednik Republike. Mada ja ne znam da li njega u kampanji treba da zovemo predsjednikom Republike, ja mislim da je on predsjednik birača SNS-a. Da bi to bilo ispravnije. Dakle, ako ga zovemo predsjednikom Republike, onda stvarno bi trebalo se bavimo time na koje sve načine on krši ustav svim ovim svojim aktivnostima u kampanji, pred kampanjima i tako dalje. Dakle, tako da mislim da su to dve glavne stvari, a sve ono drugo je manje više ista situacija. Dakle, mi u Srbiji imamo nekoliko političkih stranaka, imamo nekoliko političkih pokreta. Ja bih rekao da bi realno bilo da na onom listiću za republičke izbore mi imamo 5 ili 6 opcija, najviše. Mi ćemo imati, koliko sam razumeo, 18 opcija. Dakle, ima puno tih političkih spavača koji se probude kada se raspišu izbori i naglo krenu da se bave politikom, a u periodima između dva izborna ciklusa se u stvari bave nekim drugim svojim stvarima i uopšte ne učestvuju u političkom životu Srbije. Tako da su to neke stvari koje po meni za sad su obeležile ovu kampanju i možda ako bih mogao da kažem da je kampanja dosta tiha, da naravno na ovim velikim televizijama dominira vlast i u ovim svojim, rekao bih, reklamnim blokovima i u javnim nastupima, da uprkos tome što je čak i zakonom predviđeno da posljednjih mjesec dana kampanje nema mogućnosti za funkcionerskom kampanjom, dakle da ovi ljudi koji su na javnim funkcijama ne mogu to da koristi svoje aktivnosti da prezentuju u kampanji. Mi i dalje to imamo. Evo, jutro sam gledao tamo neki put, se otvara pored Kruševca. Ja podržavam to i mislim da je to važna stvar za ljude iz Kruševca, ali, kako da kažem, 15 minuta priča o tome, o 10 km autoputa, o velikim uspesima. Meni to isto liči na funkcionarsku kampanju, dakle na neku neregularnost u okviru izveštavanja, tako da to je ono što mi sad izgleda. Potpisi, snimak, a ako dodam tome jednu političku korupciju, a to je ovo što je CINS otkrio u vezi sa call centrom, ili ovu klasičnu korupciju kada je u pitanju ministarstvo za porodicu, jel se slažete sa dopunom? Pa to je, da, mislim, kako da kažem, to ne, ja nisam pomenuo te dve velike priče istraživačke, zato što... I to su vesti. Ne, to su apsolutne vesti, nego nisu, kako da kažem, ne mogu da kažem, to je sad neko radio zato što je kampanja. Znači, ovi ljudi rade svoj posao, ja sam isto bio u Birnu 13 godina, dakle, ti radiš svoj posao, kad je priča gotova ti objaviš. Sad je pitanje, naravno, kako će to biti, kako će to javnost da shvati i da li će to neko da iskoristi. Po meni, te dve priče su komplementarne. Dakle, ova Birnova, koja u stvari pokazuje kako se javni novac preliva, dakle, iz budžeta na račune organizacije i pojedinaca koji su povezani direktno sa ljudima iz vlasti ili su u vlasti, a priča CINS-a koja je posle sledila, ona nam zapravo pokazuje na šta se taj novac troši. Dakle, troši se u kampanji. Tako da... Tako da je to, rekao bih, sada cijel jedan mehanizam predstavljen. Koliko smo videli iz ovog intervjua koji je Vučić dao Ninu, on negira da to uopšte postoji.
Ovaj, dakle, to je njegova taktika, dakle, da negira stvarnost, što nije prvi put. Dakle, to je inače način na koji radikali 30 godina se bave politikom u Srbiji, dakle, negirajući stvarnost koja postoji, pričajući neke bajke, izmišljajući, nudeći ljudima neke svoje vizije koje se nikad ne dese, a za to vreme jedino što se desilo da su se neki od njih vrlo obogatili i to je ono što imamo. Da li on samo negira ili svoj lopovluk prikriva politikom držte lopove? Kada su ga novinari, na primjer, pitali, vezano isto za korupciju, o vilama i o imovini Radojičića, on je govorio, jeste, ali on je barem novac uložio u Kosovo, a Đilas je izneo novac iz zemlje, on je veći lopov. Ko je šta? Dakle, da li je takođe taj manevar i ovde sada dozvoljen? Pa znači šta, on, kada imate toliki medijski prostor, dakle, kada imate toliki... takav medijski štap. Vi onda možda udarate kako god želite i to je ono što oni rade. Svi to znamo, ponovili smo 100 puta. Od dolaska na vlast 2012. godine Vučiću su bile važne dve stvari. Dakle, kontrola službe bezbednosti i medijska kontrola. To su dva džojstika kojim on upravlja Srbijom. I on... Dakle, na taj način ovaj vodi politiku. Međutim, uprko svemu tome, postoje ljudi koji pokušavaju da probiju tu blokadu. Dakle, da probiju te medijske sankcije, dakle, koje su uvedene u Srbiji. Dakle, u Srbiji su uvedene sankcije na istinu. Dakle, tako funkcioniše ovaj medijski njegov aparat. Nama su nekad uveli bili sankcije kao državi celoj. Dakle, svet nam je bio sankcije. Sada je vlast, znači, uvela sankcije na istinu. Sprečava da to curi, ne možete ono... A onda kada istina se pojavi negde, oni kažu da ste šverceri. Znate, oni kažu da ste vi šverceri, da vi uopšte niste neko ko se bavi time. Vi niste novinari, vi ste šverceri neki, vi ste neki strani plaćenici, radite za tajkune, za lopove, za strane službe i tako dalje. Dakle, to je način na koji se ova vlast ponaša, ophodi. Ali ja mislim da su izbori blizu i da će ljudi to nekako prokljuviti. Ne znam, pravo da kažem, na koji način, ali, kako da kažem, preterali su stvarno. Dakle, ovo više mislim da nema smisla i mislim da i ovo kada slušate te njihove priče u kampanji, znači sve te Vučićeve priče, vidite da su to stare priče. To su stare priče, on nema ništa novo tu da kaže. Pojačuje malo te dotacije kao neki dobri... striko, kao on sad ide i deli tebi 20, tebi 10, ovo ono, kao evo, dali smo svima tralala, ali mislim da to ovoga puta neće moći tek tako da prođe. Je taj mehur koji ste vi opisali kao unutrašnji zid sankcija, da li je on sve tanji i tanji, da li je prozirniji, da li ljudi vide izvan tog mehura zato što je on sve tanji i tanji ili će izdržati do 17. decembra? Pa znate šta, teško je da ljudi mogu da pitaju nekog drugog osim ove koji su u vlasti, što ovako loše živimo. Dakle, to je to. Vama je indikator prodavnica. Za većinu ljudi u Srbiji. Znači, za većinu ljudi u Srbiji. Kao što u Srbiji postoji veliki broj ljudi koji živi sjajno, koji živi nikad bolje. To je veliki broj ljudi. Ali najveći broj ljudi koji prima, dakle, onu minimalnu platu, koji prima minimalnu penziju i znamo, dakle, to su podaci Republičkog zavoda za statistiku Republike Srbije, a ne podaci Republičkog zavoda za statistiku Sjedinjenih Država ili Evropske unije ili Republike Hrvatske, nego Srbije, koja nam kaže da većina ljudi u Srbiji prima platu oko 50 i nešto hiljada dinara. I vi možda možete u nekom selu da preživite sa 50 hiljada dinara ako imate neku svoju ekonomiju, dakle proizvodite neku hranu, muzete neku kravu, koljete neko prase. Ali ako živite u gradu, vi ne možete da preživite s 50.000 dinara. Kao što ni penzioneri sa 20.000 ne mogu da prežive. Zato što svi to znaju sada. Dakle, čak i oni koji putuju vide taj recimo sloj ljudi koji živi bolje. Znači, koji kao putuje negde, vidi sveta, što kažu kod nas. Pa i on tamo ode u neku prodavnicu i onda shvati da je u Beogradu recimo skuplje nego u Beču ili Budimpešti. Razumete, vi ne možete više da lažete. Znači, koliko god vi pričali o tome. Znači, jasno je. I sad, da li ste vi nešto uradili da poboljšate ljudima te životne uslove? Niste uradili. Zašto? Pa zašto ne možete uraditi?
Jer nemate odakle, zato što ste novac potrošili na te svoje nove, na svoju novu klasu, na svoje tajkune, na svoje bogataše, na svoje kokeze, ja ih sve zovem generički, to su sve kokeze. Ovaj, to su, dakle, prijatelji Aleksandra Vučića koji su umeđu vremenu postali milijarderi i koji su ovaj, umeđu vremenu napravili cela privatna naselja oko Beograda i u Beogradu. Dakle, napravili su svoje privatne škole, napravili su svoje privatne vrtiće. Dakle, tu oni žive, oni više ne žive s narodom, oni više nisu deo naroda, oni su potpuno odnarođeni. I on je, dakle, odnarođen. Vi ga vidite, dakle, da je on, da je počeo se gubi. Je li on isto? Znači, počeli su da mu se gade njegovi birači. Dakle, to njihovo siromaštvo. To je postalo bez veze. Dakle, on nam priča kako on sedi u odajama sa nekim Macronom. On se viđa sa velikim direktorima, sa šejcima. Znate, i sad treba da odete vi da pričate s nekim koja živi sa 25.000 dinara penzije. A opet, njegov spot više nije vraćanje knjige Đulići u biblioteku ili ispijanje piva i pogledajte semafor, nego nekome gradi kuću koji nema ni kuću i ovaj, ima poljski WC. Ili to je spot. To je spot. Dakle, to je spot. Jer ti u realnosti to ne možeš da uradiš. Mm-hmm. Ti u realnosti više ne možeš da sediš s tim ljudima. Znači, neće on da to radi. Neće on, ono, ja sam, kako govori o sebi, ja sam običan čovjek. Ne, nisi ti uopšte običan čovjek. Ti, druže, piješ najskuplja vina, ti nosiš najskuplja odela, ti nosiš najskuplje cipele, ti putuješ privatnim avionima, ti jedeš najbolju hranu, ti imaš svog kuvara koga dovezeš iz Slovenije, da ti kuva kad ti se nešto prijede. Dakle, to ljudi, obični ljudi ne mogu to nema Cristiano Ronaldo, a ne građanin Srbije. I ja mislim da će to ljudi videti i da ljudi već to vide, jasno im je. Nema to, pa što se ne pojave negde na ulici? Ja nikad nisam vidio na ulici, u gradu, nijednog naprednjaka. Jeste vi videli negde naprednjaka? To je u snimak Vesića iz crkve, on drži mesni odbor nekog sela u crkvi, pošto pada kiša. On kači slike kao svako jutro negde pije kafu, pa nikoga nije vidio na ulici. Pa on dok je radio kao zamenik tamo u Beogradu, on živi, dakle, na nekih kilometar od gradske kuće. Pa nikad ga niko nije vidio na ulici. Pa kako je to moguće? Pa gde žive ti ljudi? Gde se oni kreću? Gde oni izlaze? Na koje pijace idu? U Beogradu se hvalili, recimo, napravili su Palilusku pijacu, koja je zatvorena, potrošili su milijarde dinara. Pa ja nijednog naprednjaka tamo nisam vidio. Pa nikog iz vlade nisam tamo vidio. Nisam tog Sinišu Malog koji je tad bio gradonačelnik pa se hvalio. Kako, inače, kao tu on sa Palilom. Pa kako nikad ne sediš tu? Pa kako ti nikad ne kupuješ na toj pijaci? Pa gde vi ljudi živite? I ja mislim da to ljudi vide, to više ne može sakriti. Znači, ta vrsta raskoraka između vlasti, koja je enormno bogata, znači enormno bogata, i običnog sveta, to više ne može da se sakrije. Ali je pitanje da li će ti ljudi biti motivisani i da li oni vide u nekoj drugoj političkoj opciji alternativu za koju mogu da glasaju. E, hajmo da sada izanaliziramo to. Dakle, da li je moguće raskinuti tu biološku vezu između prosečnog glasača Srpske napredne stranke, koji jednu sliku vidi u televizoru, drugu sliku vidi u frižideru? Jedno pitanje. Drugo pitanje, hoće li ta naprednjačka aristokratija dati svog gospodara, jer on mu je obezbedio taj status koji ima? Dakle, to su dva faktora koje držete u piramidu. Jedna osnovica, a druga ova blizu vrha, hoće li dati svog gospodara? Da, to je, da. Ja mislim da jedna i druga, kako ste vi to postavili, jedan i drugi stub je tu i on ih drži zapravo na nekom strahu. Mm-hmm. Dakle, i ovi koji mnogo imaju i ovi koji mnogo nemaju, plaše se da to izgube. Mm-hmm. Ja sad, kako da kažem, to je pitanje za sociologe, za neke istraživače. Ja mogu da kažem da mi se čini kao neko ko posmatra ovo gde živimo, bavi se nekim novinarstvom, priča sa puno ljudi, u kontaktu je s nekim ljudima. Mi smo zaista na ivici kao društvo. I pitanje je da li ćemo imati još jednu šansu da nešto promenimo.
Pitanje je da li mi možemo suštinski nešto da promenimo i ako ovu vlast promenimo, s obzirom na to kako nas vode poslednjih 10 godina. Dakle, da li taj trend koji ova vlast uspostavila, koji je zapravo poruka ljudima da ne treba ovde da žive, može da se promeni? Znači, mi smo u ogromnim problemima. I ja mislim da, da je recimo, poslednja šansa za promenu bila zapravo prošle godine na izborima. Znači, prošle godine na izborima. A ovo je sad zaustavno vreme, što kažu u fudbalu, koje se dobilo sticajem nesrećnih okolnosti. Dakle, mi imamo ovu danas mogućnost kao društvo, zbog tragedija koje su se desile u maju. Znači, da mi nismo imali te tragedije u maju, dakle, mi ne bismo danas pričali o izborima, ne bi bilo nikakvih izbora. Jesu li nas 3 tragedije uvele u ove izbore? Majska tragedija kada je reč o stanju u društvu, banjska kada je reč o Kosovu i ova dvocifrena inflacija kada je reč o ekonomiji. Da li je taj trozubac, dakle, neizdrživ za bilo koju vlast? Da. Ja mislim da je taj, dakle, taj užas koji nas je pogodio u maju bio glavna stvar. To je naravno tragedija na koju niko ne zna kako da reaguje. Znači, ni jedna vlast ne može da kaže, ej, mi bismo znali šta sad tu da radimo. Ne zna niko na takav užas kako da reaguje, ali je taj užas zapravo otvorio krizu. Sećamo se svi, znači, te količine ljudi na ulicama Beograda. Toga pre nije bilo. Znači, toga pre nije bilo. I kada vi imate takvu vrstu, kako da kažem, jednog javnog vapaja, vi nešto morate da preduzmete. Naravno, Vučić je čekao da se taj vapaj utiša do krajnjih granica. On nije hteo da bude pristojan i da tada napravi neku vrstu, recimo, prelazne vlade, što je bilo najnormalnije. Jer se tad otvorila ogromna kriza koju on nije mogao da reši. I ta vlada nije mogla da reši. I niko sam to ne može da reši. I zato je bio trenutak da se tad stane i da se kaže, hajde ljudi da sednemo, ovo nije dobro, ni za koga. Hajde da uradimo nešto zajedno. Hajde da damo sebi neki rok. Hajde da odredimo neke ciljeve. Zajedno. Kao društvo. Jer možemo da se dogovorimo oko nekih stvari koje možemo zajedno da uradimo. On to ne želi da uradi. Zašto? Zato što je njegova politika podele. Politika podele. Cepljenja. Ja i ti. Nema tu. Ne možemo ti ja ništa zajedno. To je ono što on nama poručuje 30 godina. Znači, 30 godina. Ili si sa mnom, ili si neprijatelj koga treba da zgazim. To je politika radikalska. I on to radi. E sad, ove dve stvari druge koje ste pomenuli, dakle, Banjski, što je bilo, što smo rekli, treće... Dvocifrena inflacija. E, da, ovo je prosto loš život. Mislim da Banjska tu ima najmanju ulogu. Kosovska priča po meni nije tema na ovim izborima, kao što nije tema ni na jednim izborima. Naravno, mi imamo jedan set stranak, dakle, koje, kako da kažem, da bi imali neku priču, oni kažu Kosovo. Jer je to najemotivnija stvar. I onda valjda ti njihovi savjetnici ili koji kaže udrite vi, udarajte u bubnjeve, vi ćete ode Kosovo, valjda će neko da glasa za vas. Kosovo ima svoj status u okviru ove države, ima svoj status u okviru Ustava i to je to. Kaže, ali ovaj će da prizna, neće da prizna. Pa to pričamo 10 godina. Naravno, Vučić je vodio takvu politiku koja treba da dovede do priznanja. Ali to još uvek nije priznanje. I sada vidimo, dakle, u toj poslednjoj fazi dijaloga, da se više ne priča o priznanju. Znači, ne priča se o priznanju. Sad će neko reći, pa nemoj da se praviš lud. Naravno da je to priznanje, ako može sve, može ovo ono. Tako je, ali u politici 2 i 2 nisu 4. U politici su 2 i 2 4 ponekad. Češće su 5 ili 7. Tako da su onoliko koliko se dogovore. Tako je. Dakle, to je politika. I to je ta priča o Banjskoj. Banjska je problem za sve.
Mi smo zaista mislili tada kada se to dešavalo, ao čoveče, sad smo baš u problemu. Međutim, vidimo da su svi u problemu. I niko ne daje odgovore. Dakle, svi su u tom kompletu, dakle i Srbija, i ova Kurtija vlada u Prištini, i Amerikanci, i Evropljani. Svi su oni tu umešani i niko ne daje odgovore. Sad, pošto niko ne daje odgovore, odgovore ne daje ni Vučić. I mi smo videli, dakle, tog Radojčića, koji je kao bio nešto hapšen, puštan, la la la, priznao, nije priznao. Jel postoji postupak? Ne postoji postupak. Jel pokrenuto nešto? Nije pokrenuto. Šta radi tužilac? Ništa ne radi. Što ne radi ništa? Pa zato što ni ovi u Prištini ne radi ništa. Zašto Evropa ne radi ništa? Zašto Amerikanci ne rade ništa? Izgleda da je njegovo ime osvanulo na Interpolovoj poternici. Da, to sam nešto vidio, ali nisam imao potvrdu za to, ne znam. Ni ja nisam imao potvrdu, pa ajde da to preskučimo onda. A ovaj težak život, znači težak život, to nikad nije razlog za izbore. Znači, mi smo imali, nažalost, iskustvo kao društvo mnogo goreg života 90-ih. Da. Imali smo onaj slom 92. i 93. ekonomski, potpuno. Niko nije izašao na ulice. Kako da vam kažem, kad ste gladni, gledate da nađete hleb. Mislim, slabo je to sad kao, daj da se organizujemo, ne ide. Tako da mislim da to nije. To je naravno problem za vlast. Zato što ti njihovi birači, koji su zapravo najsiromašniji, znači najsiromašniji sloj stanovništva bira Vučića. Da. Znači, najsiromašniji. Oni koji se nikada neće provozati brzim vozom. Oni koji će možda jednom u životu proći tim autoputevima koje on kao napravio, oni glasaju za njega. Zato što im je to rečeno na televiziji. Zato što, naravno, oni sanjaju da žive taj bolji život. Ali taj bolji život ima samo ova grupa oligarha oko Vučića. A za sirotinju je ostavljeno to. Dakle, da jede parizer i to je to. Bolje cene. Prvi blok reklama, a onda drugi deo emisije bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisije bez ustručavanja. Sloba Georgijev, moj večerašnji gost, direktor Vesti televizije Nova S. Hajmo ovako, samo da protrčimo kroz ove teme koje smo markirali kao važne teme u predizbornoj kampanji. Jesu li potpisi tema zaokružena ili će proganjati neke liste? Koliko je to korisno za opoziciju? Da li je to neka zamka vlasti ili koska oko koje opozicija treba da se glođe? O čemu se to radi? Liste su proglašene, to je to. To je završena stvar. Po meni i ovaj, to je to. S druge strane, videli smo da ipak u toj gradskoj izbornoj komisiji, u republičkoj izbornoj komisiji, postoje neki ljudi koji će probati da kako da kažem, spreče neku veću nepravilnost, ajde tako da kažem, tokom možda prebrojavanja glasova i tako dalje. Tako da, eto, ima nekih ljudi tamo koji će možda se boriti da se i na tom terenu nešto loše ne desi kada je reč o prebrojavanju glasova kada se izbori završe. Jel broj lista tema, pomenuli ste spavače koji se odjednom probude u predizbornoj kampanji. Znači, mi sad možemo o tome da pričamo, ali to je gotova stvar. To treba ignorisati u kampanji. Mislim, oni su, kako da kažem, dovukli sve te ljude, flastere. Evo vi ovde čak u Vojvodini, dakle, vi imate recimo listu, zajedničku listu Bošnjaka i Hrvata, dakle, gospodina Žigmanova i Zukorlića. A onda je napravljena i neka druga lista, koja se zove neka lista za mir i toleranciju, koja je zapravo ista ta lista. Dakle, čak i oni ljudi koji podržavaju ovu vlast, dakle, bili su u vladi i glasali su za ovu vladu koja je na vlasti. Znači, čak i njima se stavlja flaster, dakle, da možda slučajno ne polete previše, da ne naprave neki bolji rezultat. Pa imate prvo gomilu ovih desnih stranaka, koji nisu uspele da se dogovore da izađu na jednu listu i da zapravo budu jedna relevantna snaga, nego su sad tu negde svi oko cenzusa, je li tako? A onda iza njih imate flastere u vidu ovih Vacića, ovog doktora Nestorovića ili kako se zove, i ne zna koga više. Mi glas iz naroda. Molim? Mi glas iz naroda. Jeste, dakle, nemam pojma. Dakle, to je ludilo jedno potpuno.
Imate na sve strane kako, ali to je to, to je ovaj sistem nakaradni, to su ovi izbori koji nisu pravi izbori. Dakle, to je politički sistem koji nije pravi politički sistem, to je fingiranje, znači to je jedan falsifikat. Ali to je to. Dakle, ovi ljudi koji se iz opozicije bore da to promene, šta će? Dakle, oni moraju na to da pristanu, nema drugi. Znači, neće doći nikakva konjica sa strane koja će to da pomogne da se reši. Ovde ti ljudi moraju to da rešavaju i građani to da podrže, ili ako im je dobro, neka podrže ovu vlast i da idemo ka ovom ponoru. Mina koja je eksplodirala pre nekih nedelju, koliko već 10 dana, jeste snimak Đorđa Miketića. Da li je to sada nešto na što će vlast jahati? Da li se sprema nešto slično samo u finišu predizborne kampanje? Kako opozicija treba da to hendluje? Pa ne znam, to je jedan strašan događaj. I kažem, strašan zbog toga što ga je najavio predsednik države. Znači, i zato zapravo mi o tome govorimo. Dakle, da su oni čak uradili ono što inače rade, dakle, da to poture nekom tabloidu, pa da tabloid objavi snimke, pa da drndaju ovog Miketića i tako dalje, rekli bismo, pa okej. Mislim, trebalo je da paziš zaista šta radiš, ti si čovjek u javnom prostoru, mora vodiš računa o tome kako se ponašaš, da se ponašaš, da li snimaš, ne snimaš, gde su ti telefone i tako dalje. Ali ovo, dakle, da predsednik države izađe i kaže, najavi da će da te srede, pa to je strašno po meni. Po meni to zahteva istragu. I ako bude ikad moguće, ja bih volao da vidim tu istragu, zaista. Znači, da vidim na koji način je predsednik Republike Srbije došao do tog snimka, ko je njemu dostavio taj snimak, s kojim razlogom mu je dostavio taj snimak, šta je on uradio sa tim snimkom i gde je posle taj snimak završio. I kako je na kraju, za Boga, emitovan na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. To je dovoljan, po meni, razlog, u ponedeljak će biti neka sednica REM-a, da vidimo kaznu za Pink. Mislim, kazna za Pink je zatvaranje Pink, po meni, ali, kako kažem, ja o tome ne odlučujem. Kad smo već... Jer je to apsolutno događaj bez presedana. I to se nikada ne radi. Kad smo već kod REM-a, predsednica REM-a u SS uniformi. Pa dobro, to je, kako da kažem, Olivera Zekić sklona, kako da kažem, egzibicionizmu i u izjavama i u ponašanju. Ovo isto, kako da kažem, još jedna stvar, dakle, ona se pojavlja prvo u toj uniformi, a onda tumači, to kaže, odgovorila sam rulji. Pa nisi ti odgovorila rulji. Znači, ti si prekršila zakon neki. Znači, to ne možeš da radiš. Znači, ne možeš ni na koji način da popularišeš nacizam. To je čak i u ovoj zemlji zabranjeno. I za to treba se odgovara. Da ne pričam da to odmah treba, mislim, kako da kažem, taj koji je postavio Vučić, da ima trunku pristojnosti i kućnog vaspitanja, nazvao bi je i rekao, e, ajde, sklanje se odatle. Ovo je prevršilo svaku meru. Ima li neku sistema odgovornosti? Kada vidimo, dakle, na nacionalnoj frekvenciji se pušta taj snimak, SS uniforme. Nema. Pa šta, ko centri, dele se pare na ruke. Znate šta, dakle, nema odgovornosti u ovakvom sistemu. Znači, nema odgovornosti u ovakvom sistemu. Ili zakon važi samo za opoziciju. Znači, čak nema ni zakona. Znači, čak nema ni zakona. Ima samo ono, ja sam to više puta ponavljao, to je ono zakon jačeg. To vam je divlji zapad. U to je Srbija pretvorena. U to je Srbija pretvorena. A samo zato što su ovde ljudi pristojni, većina ljudi su dobri ljudi i pristojni ljudi, mi nemamo mnogo više nasilja nego što bi moglo da ga bude. Znate? Dakle, ili kada vam sa vrha vlasti kažu da je sve dozvoljeno, da je sve apsolutno dozvoljeno, da ne postoje nikakva ograničenja, pogotovo moralno ograničenje. Šta onda radimo? Anarhija. Radimo ono što smo gledali u western filmovima. Svi nose pištolje i pucaju jedni na druge. Pa je li to...
Jel to hoćemo mi? Jel to treba da se desi? Da li su se ti pristojni ljudi, da li ti pristojni ljudi možda gledaju neku svetlo u tunelu ili neki mali prozor kroz ovaj proglas koji se pojavio, koji je takođe obeležio u predizbornu kampanju? Proglas je apsolutno obeležio ovu predizbornu kampanju i po meni to je nešto što ovaj režim nije predvideo. Mm-hmm. Oni obično predvide razne stvari, bilo da prisluškuju, bilo da prate, bilo da sami iniciraju unutar opozicije pravljenje nekih događaja. Ovo nisu predvideli, ovo nisu očekivali. Ovo čak nisu, mislim, očekivali ni ti ljudi koji su se okupili prvobitno i sastavili taj proglas i održali onu konferenciju za medije u Beogradskom medija centru. I desilo se zapravo nešto, kako da kažem, kontra od onoga što je Vučić predviđao. Znate, sećate se, on je najavljivao pravljenje nekog svog svenacionalnog pokreta. A sad mi vidimo da su ti ljudi napravili zapravo novi pokret. Mm-hmm. Znači, jel taj proglas je zapravo jedan novi pokret? Jel vi kad pogledate koliko ljudi dolazi na te događaje koji nemaju nikakvu, kako da kažem, nemaju nikakvu medijsku pratnju, nemaju nikakvu medijsku najavu. Niko od tih ljudi koji su inicirali potpisivanje proglasa i obilaze Srbiju i organizuju te tribine, nije se pojavio ni na jednoj velikoj televiziji. Tako je. Znači, Srbija za njih nije mogla da čuje, nije mogla da ih vidi, osim onda kada ih predsednik u svojim svakodnevnim javnim nastupima vređa i napada. A da ljudi, naravno, nikad te ljude nisu videli. A nijedna politička ni građanska inicijativa nije dobacila do 170.000 dokle je dobacila ova vrsta peticije. Ja kažem, to je peticije. To. Znači, oni su na neki način pobedili Vučića njegovim oružjem. Mm-hmm. Dakle, ono što on radio tokom ovih 10 godina. Dakle, on je rekao, ja ću napraviti pokret, ja ću tu, svi će doći tu. I pametni, i bogati, siromašni, samo dobri ljudi, svi neko novo njegovo kao to okupljanje. Šta je bilo s njim? Ništa. Nema toga ništa. Neće niko s njim. Neće niko s njim. Znači, prvo s njim niko neće, niko pristojan, niko pošten, neće da ga podrži. A uskoro će da vidi da ga ni narod ne podržava. I sada u toj, onoj njegovoj, toj medijskoj halabuci koju pravi, bio onaj jedan spot gde on doveo onog čoveka koji ga imitira, koji je kao liči na njega i tako dalje. I ja mislim da je fantastično što je Vučić napravio taj video, to je valjda za TikTok radio, zato što je u stvari on pokazao šta je njegova budućnost. Znači, njegova budućnost je, on sedi, gleda sebe u ogledalu i priča sam sa sobom. Jer to ne može drugačije da se završi. Znači, to ne može drugačije da se završi. Jer je toliko obesmislio. Dakle, on je obesmislio čak i svoje delovanje. On je obesmislio svoje postupanje. Ne postupanje ljudi oko sebe, nego je svoje postupanje. Da li će vas razuveriti ova knjiga koju je najavio da će on, ne znam, dvocifreni broj akademika će ga podržati, slavne ličnosti, nova elita, da li će vas razuveriti i da li ćete promeniti tu, taj vaš stav kad kažete niko neće sa njim? A on izađe kao 2017. sa 1000 potpisa slavnih ličnosti ili ne znam ni ja za koje, ne, ima, za koje izbore. Imamo u filmu Ko to tamo peva, daj pet karata. Tako je, sve znate. Kada onaj čiča kaže, ma šta jedna, kada je daj pet. Tako i Vučić kaže, šta? Koliko glumaca? Ajme, 100 glumaca mi daj. Da. Slaba je vajda. Dakle, zna on da je trend, da je njegov trend nizbrdica. Ja opet kažem, to ne znači da ćemo mi da zablistamo kao zemlja, kao društvo. Zato što smo baš devastirani. Baš smo uništeni. Onako, baš dobro. Sve je poremećeno. I pitanje je da li to može dalje da se ispravi. Ali to što on predstavlja u politici je na nizbrdici. I to više ne može da se sakrije. Ne može da se sakrije. Znači, ne vredi. On je sve to imao. Znači, on je imao u Beogradu lažnog gradonačelnika. Znači, izblamirao je jednog čestitog čoveka. Prevario je. Znači, za tog Zorana Radojičića svi su govorili da je ono što kažu normalan, razuman čovek.
On je od njega napravio budalu. I to je samo jedna od ličnosti od koja napravio ovaj budalu. Ja sam stvarno ne znam, ok, ajde, platit će ti nešto, daći ti veću platu, ali druže, suštinski, dugoročno, šta ti time dobiješ? Ništa ali, ne može dobiti. Ali to se ciklično ponavlja. To se desilo sa, ne znam, Lazarom Krstićem, to se desilo sa Radojičićem, to se desilo evo sa Grujičićkom, to se desilo sa Gordanom Čomić. Znači, on usisa čoveka i ispljune ga. A to je pokazati... Šta ne razumem, ali, ne, ste ali, ljudi glupi, a ne. Preambiciozni, šta im ljudi je? Ljudi su dobri. Znači, ljudi su dobri. I prosto ne mogu da veruju da se neke stvari rade. Ali iz iskustva drugih ljudi. Kao što niko ne bi mogao da veruje da će neko da pusti onakav film na televiziji jutarnom programu. Razumete? Znači, vi morate ljude da ubeđujete. Pa ovde dolaze posmatračke misije. Znači, ljudi kojima je posao, poslali su ih ovde da vide šta se ovde dešava. Da bi izvestili o izbornoj kampanji. I kada vi njima kažete, ovaj čovek se obratio narodu, kako oni to kažu, 300 puta u 300 dana, oni ne veruju to. Jel je kao to nemoguće? To se ne radi. A Vučić, to je njegova politika. Znači, ja ću vam pokazati da je sve, da sve može i da se sve radi. Da ću na svakog da pljunem, da ću svakog da pregazim, da ću svakog da uništim. To on pokazuje. I sad kako vam kažem? Stvar je individualna. Znači, stvar je individualna. Znači, ljudi moraju da razumeju, dakle, šta će im se desiti. Ne postoji niko ko je iz njegovog zagrlja izašao normalan, čist, živ i tako dalje. Znači, toga nema. Znači, svi su na grđi. Prosto je, to je to. To je takva politika. To je takva politika. To nema veze s njim, sa ličnošću. Ima ljudi koji kažu, zašto pričate tako o Vučiću? On je divan jedan čovjek. Mislim, ja, jako duhovit. Koga to zanima? Pa to zanima vas, njegove prijatelje. Bavite se vi time. Mi gledamo šta je njegova politika. I šta on radi u ovom javnom prostoru. I šta on radi, kako se ponaša prema građanima koji ovde žive. Kako ih tretira. I to sa mesta predsednika Srbije. Što je posebno ponižavanje i za građane, i za državu, i za instituciju. Znate? Dakle, to je bukvalno ono da sutra ljudi kažu, pa mi nećemo da imamo predsednika. To su sve, pa pogledaj kakav je bio predsednik. Pa to je sramota. Šta će nama takva institucija? Da nas sutra opet neko sramoti? Kako ćemo mi da se obezbedimo da nam se to ne ponovi? Da se takva ličnost se pojavi? Koja je sve zloupotrebila. Sve. Sve pa puta tri. Dakle, to su ogromni problemi, ali opet kažem, trend za njega nije dobar, on zna da nije dobar. On sad pokušava da se hrabri tom pričom 2027, ok, druže, ti si izabrani predsednik. Niko, čak ni sada ne pominje, ej, kao, smenit ćemo Vučića. Druže, ti imaš svoje mesto, ti imaš zakonom predviđene svoje, i ustavom svoje ovlašćenja, ti možda budeš predsednik. Ali ne možeš ti da budeš jedina osoba koja diktira sve stvari u Srbiji. Dakle, od toga, ono, koliko ćemo para dati deci da kupe patike, preko toga ko će biti trener u nekom košarkaškom klubu, pa do toga gde će biti neki stadion. Dakle, ne možeš ti to da radiš. Shvatamo da si sposoban, ali nije to tvoj posao i treba se držati svog posla. Da li očekujete neka iznenađenja u poslednoj nedeli predizborne kampanje? Jer kao što ste rekli, ovo je predizborna kampanja niskog intenziteta, a potpitanje je kome to odgovara, kome ne odgovara. I da li očekujete neka pomeranja i neke događaje u poslednjoj nedeli? Pa ja sad nisam neki prorok, mogu da zamislim da su ovi koji rade Vučićevu kampanju napravili ceo program vrlo detaljno i da imaju, kako da kažem, za svaki dan neki svoj program. Mislim da to ljude ne treba posebno da zanima. Zašto? Zato što tu nema nikakvih novih stvari. Dakle, mi smo sve to videli. Evo, neki dan je bio, doveli su ovog lika koji je bio u Apple kompaniji pre 40 godina, predstavljaju ga bukvalno kao da je izmislio iPhone, a nije. I kao, evo ga, tu je on, evo, on je postao Srbin. Pa i to smo videli. I neki glumci su postali Srbin. I Ivica Dačić je manekinkama davao pasoše i tako dalje. Samo nek ste vi živi zdravi, dajte svima srpski pasoš. Ali to neće promeniti, to, ja sam siguran, njemu neće doneti ništa. On, recimo, sad po meni sve te stvari radi da bi drugoj strani, da bi demotivisao drugu stranu, da bi poručio ljudima
džabe se trudite. Džabe se trudite, nema promene. E sad, na ovoj drugoj strani je da ostane u finišu kampanja fokusirana i da šalje tu poruku da je promena moguća i da je promena neophodna. Znači, promena je neophodna. Znači, je li je promena lekovita? Vučić se više ne bori za glas više za sebe, nego da spreči da opozicija motiviše abstinente. Tako je. To je to. Njegova poruka je, nema promene. Džabe Toma, Dačić. Znači, njegova poruka je, nema promene. Nema promene. To je ono što on nama poručuje. Nema promene. Neće se ništa promeniti. Neće se ništa desiti. Vi ne možete to da uradite. A ljudi treba da shvate da mogu da urade. Da mogu, kad se udruže, kad se ujedine, kada budu svesni toga šta znači izbori, kada budu svesni snage svog glasa, potrebe da izađu da biraju, da glasaju, zajedno sa svim svojim komšijama i tako dalje, i da donesu promenu. Jer ja vam kažem, ako ne bude promene sada, Srbija će se naći u velikim problemima. Iz kojih je pitanje da li će moći uopšte da se izbave. I sad je problem da li ćemo mi moći da se izbave. Ali da li imate nekih signala unutrašnjih i spoljašnjih da su promene, ne mogu kažem, izvesne, realne, a ajmo da kažemo moguće, dakle signala spoljnog faktora, signala društvenih? Nema spoljnog faktora ovde. Ovde nema nikakvog spoljnog faktora. Ovde ima sledeće stvari. Dakle, po meni, potrebno je napraviti pobedu. Ta pobeda je moguća sigurno u Beogradu. Dobro. Ona je bila sigurna i prošle godine. Razni su faktori doveli do toga da ne analiziramo sad to unazad. Znači, to je to. E sad ćemo mi videti kako se ponaša Vučić kad gubi. Da li on može da prizna poraz? Naprimer, ja nisam siguran da on može da prizna poraz. U Beogradu mislite? On nije mogao da prizna poraz u mesnoj zajednici u ovih 11 godina vlasti. Zamislite da on u nedelju tamo uvečer kaže, pa dobro, okej, čestitam koaliciji Srbija protiv nasilja na pobedi u Beogradu. Ili kaže, okej, na primjer, mi smo osvojili nešto više glasova, ali nećemo moći da formiramo vlast u Beogradu. Je li to možete zamisliti? Ja nisam siguran. Tako da će se on boriti do zadnjeg trenutka. Na sve moguće načine da do toga ne dođe. Ali kad kažete, nema spoljnog faktora. Nema. Čak i da se u nekim procentima jednocifrenim pojavi mogućnost da opozicija može da ima većinu u parlamentu. Ja mislim da bi spoljni faktor seo i sa jednom i sa drugom stranom i pitao, izvinite, ko je vaš predlog za mandatara? Hajmo da popričamo ono, sa njim. Kako ono, bi zadao vaš ekspoze? Čak i da je ta mogućnost nekih 7-8%, ja mislim da bi ono, strani faktor želeo da ima prognozu i ove druge opcije. Ne. Nema nikakvog tu stranog faktora. Znači, nema nikakvog stranog faktora. Nije Srbija, kako da kažem, sad neka bandit country, znači, kojom se oni nešto tako bave, toga nema. To se neće desiti. Znači, sve je na ljudima ovde. Znači, na građanima Srbije. Znači, od njihove sposobnosti da u velikom broju izađu na birališta, da daju svoj glas. Pa opet kažem, ako je toliko ljudima, zaista, ako veruju da je ovo sve dobro, i da Srbije ide u dobrom pravcu, pa dobro, imaju tu svoju vlast, pa neke podrže. Okej, šta da radimo? Ali, kažem, to je to. Ja mislim da će biti vrlo neizvesno, naročito u Beogradu, da će Vučić da se iznenadi kad bude vidio neke rezultate u lokalnim nekim sredinama. Ne zato što je opozicija jaka, jer nje faktički nema. Ili on ubio instituciju opozicije u Srbiji. Nego zato što građani više neće trpe zulum. Ja mislim da je dotle došlo. Ljudi su svesni svih tih prevara, laži, tih manipulacija. Evo juče onih slika, kao asfaltiramo po snegu. Pa znate šta, pa stvarno, pa čekajte, smo svi mi toliko ludi da ništa ne razumemo.
Da vi svaku priču, takvu glupost možete da prodajete. Pa ja sam siguran da to ima svoje granice. Jesmo došli do tog stadijuma, što bi rekao legendarni Peca Popović, rastvor je zasićen toliko da sve što sipaš u njega padne na dno. Više ne možeš da toliko prelivanje informacija i propaganda više nema uticaja. Pa, kako da vam kažem, ako je ljudima dobro, većini dobro, pa onda što se oni brinu? Vučić je tu. A ne, ljudima nije... Oni onda nema ništa da izlaze na izbore. Ti kojima je dobro. Jer on je tu, on je garant, on je njima rekao, ja sam garancija. Da. Mi imamo ekspoz, idemo, pravimo čuda, ovo ono. Pa oni ne moraju ni da izlaze. Njima je dobro. Šta ima da biraju kad su već izabrali? Jel' tako? Ovi drugi koji veruju da možda nije dobro, oni treba da izađu svi i da kažu, ej, moramo da napravimo neku promenu. Znači, ali on ih plaši promenom na loše, jer im, odnosno promenom na gore, jer on im kaže, on je svestan da ljudi žive loše. Samo je pitanje odgovornosti, on kaže, nisam ja odgovoran što vi živite loše, odgovorni su ovi, žuti, ovi lopovi, 610 miliona, Đilas, hoćete da se vrati, ona katastrofa, jer njega stalno proganja ta 2012. godina i on plaši te ljude 2012. godinom. To je njegov manevar. Ja mislim da opet ponavljam, te priče je potrošio. On je potrošio te priče, nema novu priču. Znači, nema nikakvu novu priču. Čak i ovaj slogan, dakle, ukruje slogan. Meni je bolje kad kažu, oni se ponekad prevare u javnim nastupima, pa kažu Aleksandar Vučić da Srbija nestane. Da Srbija nestane. Znači da Srbija nestane. Bukvalno je tako. Tako da, ne znam, ti izbori su šansa za ovu zemlju. Šansa za ovu zemlju, mi koji se bavimo medijima, isto verujemo da je potrebna promena. Dakle, da bi se ukinule te medijske sankcije. Da bi ljudi imali priliku da čuju razne glasove. Dakle, svuda. Da čuju te priče koje rade novinari godinama. O stepenu krađe, korupcije, nameštanja, koju radi ova vlast, koji će da radi i svaka buduća vlast ako ne bude imala kontrolu. Znači, to je potrebno. I to je potrebno svima. I zato je šansa da se ide na izbore i da se tu nešto promeni. To je ono kako ja vidim. I ne znam šta bi drugo rekao, osim da se nadam da će do toga doći. Zato što neki analitičari kažu, vi ste rekli, ovo je zaustavno vreme gde možemo da damo neki gol, a neko kaže ovo je ne prvo poluvreme, nego prva utakmica, a revanš će se možda igrati za godinu dana, odnosno sada će opozicija uzeti mnogo veći broj mandata, ovo će biti, uzet će Beograd mnogo veći broj mandata, što za Vučića će biti dovoljno veliki pritisak da će on raspisati izbore i sledeće godine, da za godinu, da za godinu i po dana, kada mu sledi zapravo pad sa vlasti? Sada... Dakle, sve to govori samo jednu stvar, a to je da je promena neminovna. Znači, ti možda odlažeš promenu. Znači, možda odlažeš. Znači, može u ovom zahvatu, ne može u sledećem. Znači, ona je neminovna. Dakle, onda je bio pristojan i razuman čovek. On bi u maju napravio, pozvao bi sve aktere politički. Napravio bi se dogovor. Napravila bi se ta prelazna, tehnička, nazovi kako... I ova vlada, Ane Brnabić, je prelazna vlada. Ja znaš, kad je formirana, oni su rekli godinu i po dve zime da se preživi. Pa to je isto tehnička, pa šta? Pa šta je nešto... Kakve razlike između toga i toga da se svi skupi i kažu mi smo sad u problemu, moramo da uradimo to, to, to i to... da izbori budu tad i tad i tad, u tim i tim okolnostima. On to nije hteo da uradi. On to nije hteo da uradi. Njemu sad veći deo opozicije kaže istu stvar. Znači, mi hoćemo da osvojimo većinu u parlamentu, da bismo napravili vladu koja će moći da omogući Srbiji slobodne izbore. Ovo nisu slobodni izbori. Znači, sve stvari koje smo pobrojali pokazuju da izbori nisu slobodni. Znači, muljaju na svakom koraku. Nameštaju liste, vrte s potpisima,
tamo spremaju neke svoje prevare po izbornim komisijama. Ne daju da ovi dolaze na televiziji. On je non stop na televiziji, itd., itd. Znači, nisu to normalni uslovi. Znači, ajde da napravimo normalne uslove. Opet mu se kaže, ajde da napravimo normalne uslove. Ti si predsjednik Srbije, budi predsjednik Srbije, nema nikih problema. A ne možeš da vodiš vladu, druže. Ne možeš. On kaže, ima da je vodim. Okej, okej, možda se i to desi. Dakle, da on napravi opet vladu. Dobro. Posle ovih izbora. Ta vlada neće dugo živjeti. Sigurno. Jer je promjena neophodna. Znači, neophodna. Nemoguće je opstati sa takvom politikom njegovom u ovakvom ambijentu u kome Srbija postoji. Osim ako on ne kaže, mi ćemo sada da se samoizolujemo, da se zatvorimo sami od sebe, ja ću ovde da vršljam. Mm-hmm. Eto, to je to. Tako da je to neophodno. To je neminovno. To je neminovno. Sve što on radi, on naravno to radi i sa Kosovom i sa drugim stvarima. To je kupovina vremena, odlaganje. Sad je došlo dotle, možeš ti da odlažeš još možda, ali sve jedno. Znamo kako će se to završiti. I to ljudi, ja mislim da sve više ljudi to vidi. Drugi blok reklama, a onda treći blok emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Dobrošli natrag u studio KTV televizije, emisija Bez ustručavanja. Sloba Georgijev, direktor Vesti televizije Nova S, moj večerašnji gost, i ja iz ove reference sada vučem pitanje. Video sam na Twitteru, kako mi je srce razgalilo ovaj snimak kada Nataša Miljković sedi pored, sad sramota me, zaboravio sam ime novinara legendarnog, i on kaže, dobro jutro, slobodna Srbija. A Pera Lazović. Pera Lazović, da. E sada, zamislimo Slobu Georgijeva da nekog tamo decembra kaže dobro jutro, oslobođena Srbija, da ste urednik vesti RTS-a oslobođene Srbije, kako bi te vesti, ne tada, ali u nekom kratkoročnom periodu izgledale? O čemu biste prvo obavestili javnost preko javnog servisa? Sad, šta bi bilo kad bi bilo? Prvo, mi već pravimo odlične vesti na Novoj. Mm-hmm. Dakle, samo je potrebno da ljudi imaju taj kanal i sve bi bilo kristalno jasno. Dakle, nema tu nikakve dileme. A što se tiče RTS-a, pa RTS ne može da opstane na način na koji je opstao posle 5. oktobra. Po mene. Dakle, pitali ste me, ja vam kažem. Dobro. Tako da nema tu više šminkanja. Dakle, ta televizija, to znaju i oni ljudi koji tamo rade, mora da bude potpuno rekonstruisana. Ako ta rekonstrukcija znači da ona bude zatvorena, nemam pojma, 7 dana, 10 dana, mesec dana, nije bitno, onda je to i to. To smo videli pre par godina, recimo u Grčkoj se to dogodilo. Dakle, nema šminkanja više. Nema šminkanja. Znači, oni su propustili sve šanse. Nažalost. Sve te ljude tamo, većinu zapravo ovih koji vode tu televiziju, znam odlično. Radio sam s tim ljudima. Neki su mi bili drugari. Bujke mi duguje neke knjige, nije mi vratio. Ali sad sve to na stranu. Dakle, ta televizija ne može više da bude ta televizija. Ako se bude ova zemlja sređivala. Sad ja ne znam, ovi ljudi, ako se dođe do promene vlasti, šta će oni da rade, kako će da se ponašaju i tako dalje. Ali to više ne može da bude tako. Znači, ne možemo mi sad samo da kao promenimo boje i da kažemo mi smo sad... Ne. Ne. Znači, oni su bili dugo deo jedne loše politike. Nažalost. Oni nisu bili javni servis. Oni nisu javni servis. I sad to mora da se kaže i da vidimo mi da li to nama treba. I ako nam treba, kako će to da ne izgleda. Tako da, ja verujem da ako dođe do nekih promjena u ovom društvu, kad dođe, da i onda i to mora da se promeni. I to da se menja na fundamentalni način. To je jedna stvar. Zato što, inače, mislim, za medijski život u Srbiji je vrlo važno da imamo normalni javni servis. Znači, normalni, profesionalni javni servis koji će zapravo biti osnova celog medijskog sistema. Ne može neka privatna televizija da igra ulogu javnog servisa.
Znači, ne može. Zašto? Pa zato što je to skupo. Ali mi možemo kao društvo da imamo normalan javni servis, da ga plaćamo, da radi te, sve ono što, što komercijalne televizije ne mogu da, da rade, ili je, jeli, ili je taj program skup. Tako da to je moj odgovor na vaše pitanje. Ne bih se vraćao na 5. oktobar, to je bila druga jedna situacija, to je druga zemlja, to je bilo drugo vreme. Nije Srbija danas, na sreću, u takvoj situaciji, na takav način. Znači, Srbija propada drugačije. Znači, Srbija propada danas zbog toga što su ljudi digli ruke od nje. Dakle, dotle je ova vlast dovela. Ali opet RTS zatvara oči. 2000. godine, većina ljudi, ne da nije digla ruke od Srbije, nego se borila za Srbiju. Mm. Znači, milion ljudi je došlo u Beograd zašto se borilo za Srbiju. Zato što je stalo ljudima, mladim ljudima je bilo stalo, studentima je bilo stalo na Srbiju. Danas to nije na taj način. Veruj, okej, ako ovde ne valja, ocelit ću se. Ali mi znamo, znači ako se svi ocele, za 50 godina niko neće živeti, mislim. Tako da nemamo mnogo sreće s tim. A ne, ja se sećam razvoja tog RTS-a posle 5. oktobra i Crkvenjakova i Tijanića i tako dalje i tako dalje. Sećam se kada je upravo ta Nataša Miljković otišla na RTS, pa Olivera Kovačević, pa je Tijanić zvao i Olju Bećković i tako dalje i tako dalje. Bilo je različitih faza, ali ovo sad, mislim, ne liči ni na šta. Mi nemamo faktički normalnu debatnu emisiju na RTS-u. Da možemo, ajde, ovo što Stanojević pokušava da radi, ali, mislim, sama atmosfera je nenormalna, pa ni debatne emisije ne mogu da budu nenormalne. I ono što sam hteo da kažem jeste da RTS jeste gledan, pogotovo taj drugi dnevnik, pa sam hteo da pitam... Ali vi znate ko je urednik drugog dnevnika? Valja Stefanović. Ne, on je urednik informativnog programa. Dobro. Znate nekog urednika dnevnika? Pa, faktički... Možete da imenujete nekog novinara koji tamo radi, koji je poznat nešto, koji je nešto uradio u svojoj karijeri. Sada, evo. Ne mogu da se... Ime, znači jedno, da kažem, urednik dnevnika na RTS-u. Nemam pojma. Znači, oni su sebe isključili. Znači, sad recimo ovo, kad neko bude gledao i rekao, gledeće, vidi šta ovaj priča. Pa ne, kolege, vi ste sebe isključili. Vi ste sebe isključili iz novinarstva, nisam vas ja isključio. I ne kažem ja da vas neko treba da isključuje. Vi ste se samo isključili. Znači, samo isključili su se. Sami od sebe. To je odlično pitanje. Zašto ne rade svoj posao. Da. Oni ne rade svoj posao. Pijeko Mrakov, Čukić, Lenar, Tatjana i sve ovo. Sve legende. Pa crne legende Miloševićeve RTS-a. Sada nemamo ni to. Ne. To je, dakle, koliko toliko to se kao nešto ljudi kažu držalo dok je bio Tijanić. Ja ne mislim to. Tijanić je hteo da vodi trku sa Pinkom. On je tako pravdao svoje ponašanje. On je govorio, evo ja sam brana Pinku. Druže, nemaš ti šta da se takmičiš sa komercijalnim televizijama. To nije tvoj posao. Ti se zoveš javni servis. Imaš tamo 19 nekih funkcija. Oni će vam danas reći, mi ispunjamo sve funkcije osim jedne. Pa da, ključna funkcija, informativni program. Mediji su nastali zbog informisanja. Znači, mediji nisu nastali da bi se ljudi zabavljali. Tako je. To je garnirung koji je posle došao, je li tako? Tako je. Znači, novine su nastale pre, otko znam, 300 godina. Da bi ljudi imali informacije, a ne da bi im bilo zabavno. Televizije su napravljene. Znači, vi kada idete u Ameriku, gde je napravljena televizija? U Englesku. Pa najznačajniji čovek nije komičar. Nego onaj što je vodio vesti. Bravo. Jel' tako? Tako je. Jel' tako? Znači, to je to. Gde ste vi sa RTS-a tu? Ili ovi isto sa Vojvodine? Jel' postojite? Ne postojite. Zašto ne postojite? Pa zato što ne želite da radite svoj posao. Jer pošto ne želite da radite svoj posao, društvo treba da nađe način da napravi te javne servise kako treba. I da oni rade svoj posao. Dobro. I da ti ljudi budu poštovani, da budu poštovani i da budu svesni svoje odgovornosti i svog mesta u društvu. Nova S kao poseban fenomen, dakle, B92 pre 5. oktobra je imao neku svoju funkciju, dobio nacionalnu frekvenciju kako je dobilo i B92 je bila neka moralna savest ovog društva i znamo sve, ako su ove bile crne legende Miloševića, na B92 znamo ko je sve radio. Sada, sa druge strane, Nova S, pa N1,
posle tih promjena, posle tog oslobođenja, šta je perspektiva? Nacionalna frekvencija? Perspektiva je, dakle, kada se govori o tom medijskom celom ekosistemu, je prvo da se uredi ta regulacija. Znači, ono što su ljudi na protestima tražili, pa ljudi su na protestima tražili da se, da se promeni REM i da se rešimo ovih televizija koje nas truju. To su dve televizije, TV Happy, TV Pink. Da. Znači, nije niko tražio da one budu ukinute. Nego da im se oduzme. Nego da im se oduzme javno dobro, koje njima ne pripada, koje oni zloupotrebljavaju. A oni neka idu na kabel. Znači, Željko Mitrović, koji se toliko hvali da je neki televizijski genije, pa siguran sam da će se snaći na kablu. Siguran sam. Nema nikih problema za njega. Snaći se on na kablu. Je li tako? Mm-hmm. E, a onda ćemo da, da vidimo da postoji institucija koja će da sprovede normalni konkurs, gde će da se prijave prave televizije, koje će da imaju normalne programe, koje će da se drže svog programa, koje će da imaju svoje uređivačke politike, kojih će da se drže. Znate, vi sad kad pitate ove sa Pinka, pa gde je urednik? Vi znate kako zove urednik informativnog programa na Pinku? Jel Dmitrić? Jel tako? Ali, pa je se pojavio negde onda objasni šta je ovo radio? Nikad. Jel se ikad pojavio? Ne. Jel se bar pojavio, recimo, da brani ovu svoju koja vodi jutarnji program? Ali nek izađe da je brani. Jel kaže, pošto ona se pojavila negde, rekla, kaže, svi, svi napadaju. Pa gde je urednik da je brani? Gde je vlasnik da je brani? Jel se pitanje da li jutarnji program sad, informativni, znači, to su sve lažne. Zabavno, umetnički. Ne, meni su rekli da je to informativni. Aha. Zato je REM reagovao. E, ok. Dakle, dakle, mora da se sprovede, da se napravi normalan ambijent. Dakle, da mi imamo normalne televizije, znači da imamo pravi javni servis, znači pravi javni servis, i da imamo normalan prostor za komercijalne televizije, koje će da rade svoj posao prema planu, pod kontrolom ovog regulatora, i to je sve. I onda će se lepo, zaista, publika će izabrati koga najviše gleda, šta najviše voli, i tako dalje. I na osnovu toga će oni moći da zarađuju, da posluju, da se gase, uključuju i tako dalje. Dakle, to je ono što je nama, to je ono što je nama potrebno, i to je ono što mi nismo uspeli da napravimo u prethodnom periodu. A nismo uspeli da napravimo samo zato što nismo imali stožer. A taj stožer mora da bude javni servis. Znači, on mora da bude stožer. Kao što je stožer u engleskoj BBC. Menjaju se ove druge televizije, neka bude Sky, neka bude neka druga, jačaju, skaču, menjaju se. Ali morate da imate stožer koji je kako treba. Ali ajmo jedno opšte pitanje, malo žvakano, ali mislim, stvarno, pošto ste rekli, Bujke mi duguje neke knjige. Sa tog ličnog aspekta, dakle, to su sve novinari, Marić je novinar bio od kredibiliteta, Bujke je bio novinar od kredibiliteta. Ne, ne, Marić nikad nije... Tako ga percipiraju. Marić nikad nije bio novinar od kredibiliteta, nikada, za mene, dakle, nikada. I to sam mu rekao... A za medijsku zajednicu? Pa ne znam šta je ta medijska zajednica. Medijska zajednica neka razmisli da li je Marić bilo kakav novinar. Nije on nikakav novinar. Pa ne može biti kakav novinar. Pa, mislim, koga god sam doveo ovde, cene ga ljudi. Cene ga, ceni li su ga. Pa ne znam, možda im je prijalo da budu s njim u društvu. Ne znam ja šta je njegov novinarski... Pa ne znam, duga, beka... Ono što se kaže novinarski, taj neki legacy, evo da kaže, a on je napravio ovaj program. On će biti upamćen kao taj lik koji vodi te razgovore sa Vučićem, koje traju po 6 sati, koji vodi parove, koji vodi one svoje glupe ćirilice, emisije gde dovodi kriminalce koje nam predstavlja kao moralne vertikale. Ali do tada, do Vučića. I pre toga isto, ništa, ne postoje. Do Vučića Bujke je bio, nije srpski ćutati, Bujke je bio, dakle, novinar od velikog formata. Dobro, on je čovek koji je nešto, ne znam šta mu se desilo. To pa dobro, ne znam šta mu se desilo. Ne mogu da kažem, čovjek je novinar. Ne znam šta mu se desilo. Novinar je i ovaj Neša Stefanović. Da, isto. Pa nešto mu se desilo. Očigledno, dakle, da u suštini ti ljudi nisu mnogo verovali u svoj posao. Ja bih to tako ocenio. Znači, vi ako ne verujete u novinarstvo, nemojte se baviti novinarstvom. Vi ako ne verujete u snagu novinarstva, bežite iz novinarstva. Mi imamo mnogo ljudi koji su u novinarstvu, ne veruju u novinarstvo. I ne bave se uopšte onda novinarstvom. Bave se nekim PR-om, prodaju sebe, prodaju druge i tako. Nisu uopšte novinari. Ljute se kad im se to kaže, ali žao mi je, dakle, to je tako. Dakle, ti ako ne veruješ da je novinarstvo snaga, ozbiljna, čak ranije se govorilo o četvrta grana vlasti, nemoj da se baviš novinarstvom. Stvarno nemoj da se baviš novinarstvom. Nemoj, zašto to radiš? Pa ti ako veruješ da, ako praviš hleb, i misliš da on ubija ljude,
što praviš hleb? Bavi se nečim drugim. Je li tako? Pa dobro, nisi, tako i ovo. Nisi pekar, tako i ovo, onda si ubica. Tako i ovo, dakle, tako i ovo. Ako ti ne veruješ u snagu novinarstva, a snaga novinarstva, gde je snaga novinarstva? U kontroli vlasti, u kontroli moći. Ovde se priča javni interes. Pa kaže, ajde da raspravljamo, kaže, šta je javni interes? Svi znaju šta je javni interes. Ako se bave novinarstvom, javni interes je kontrola moći. To je javni interes. Jel ovi ljudi bez glasa, svet, građani, oni u medijima imaju te koji mogu da kontrolišu moć. Bilo da moć dolazi iz države, bilo da moć dolazi iz biznisa, bilo da moć dolazi iz suda, iz skupštine, odakle god. To je to. To je vrlo jednostavno. Tu nema nikakve velike priče. Nama prodaju priču o javnom interesu, kaže izveštavanje o radu vlade. Pa nije to javni interes. Pa to nije javni interes. Kontrola vlasti je javni interes. Da ne bi pravili svinjarije, da nas ne bi lagali, da ne bi krali, da ne bi otimali. To je javni interes. I tu je uloga medija najvažnija. To moraju da rade. Kao što moraju da znaju, recimo, da li je neki sudija korumpiran ili nije. Da li je policajac korumpiran ili nije. Da li je tužilac korumpiran ili nije. Da li ovi u skupštini kradu dnevnici ili ne kradu. Da li rade svoj posao. To je funkcija medija. To rade mediji. To je funkcija novinarstva. Sve drugo je zelena salata, garnirung, dalmatinsko varivo. Znači, mnogi su dalmatinsko varivo, a niko nije, neće bude onaj brancin. Pa sad, kako vam kažem, morate izaberete šta ćete budete. Dobro, Nova S, kako se nosi sa time da je etiketiraju da je, ne znam, tajkunski mediji, da rade za, ne znam, nijakoga... Tako su... Ma nema šta tu, dakle, mi imate pokazatelje vrlo... Imate onu reakciju, ne, ja mislim, glasača ili pripadnika SNS-a koji kaže vi ste upropastili državu, da, da. Novinarka, dakle, oni vas percipiraju da. Kao da ste substitut opozicije. To kao je, da dobro, vi... to je ono što proizvodi vlast. Da. Znači, vlast tebe pomera. Znači, vlast hoće da te delegitimizuje. I kaže, nisi ti novinar, niste vi mediji, vi ste opozicija. Da. Pa onda čak imaš i ljude iz opozicije koji ti kažu, a vi opozicioni mediji. Nismo mi nikakav opozicioni mediji. Mi smo mediji, profesionalni. Gde se ljudi svakog dana trude da na najprofesionalniji i najpošteniji način rade svoj posao. To je ono. I to vide ljudi. Znači, to vide ljudi. Vi kad pogledate merenja, znači, vi kad pogledate merenja, TV Nova... Pa TV Nova je gledanija i od Happy-a i od ove B92. Ponekad i od ove prve. Bez obzira što nismo na nacionalnoj frekvenciji i što nemamo, što nismo prisutni kod drugog velikog operatera. Znači, ljudi to gledaju. Kraj priče, to svi znaju. Ne možete ljude da slažete. Znači, ljudi gledaju. Ima program od jutra do mraka. Ima informativ program, ima zabavni program, ima sve što hoćete. I svi su pozvani da govore. Imate i svi dolaze reality. Kad... Imamo i reality. I dolaze svi ljudi da govore koji smeju da dođu. Znači, koji smeju da dođu. Razumete? Znači, koji smeju da dođu. A ovi su zabranili. Znači, vlast je zabranila prvo sebi, a onda i svojim koalicijnim partnerima. Pa mi imamo sad u kampanji situaciju da ljudi iz ovih partija ne smeju da dođu iz manjinskih strana. Da se ne zamere vlastima. Žigmanov vam je bio. Dobro, hvala Bogu. Što da ne bude. Pa ne, mislim. Ne, kažem. To je normalno, znači, jel? To je normalno. Znači, mi smo sve zvali. Predizborno oglašavanje? Predizborno oglašavanje, dakle, kompanija je donela, to nije moj deo posla, to se zna, dakle, kompanija je donela odluku da nema predizbornog oglašavanja. Je li to normalno? Dakle, molim? Da li je to normalno? Pa znate šta, sad ću vam reći, ja razumem tu odluku iz ugla nas koji tamo radimo. Dakle, ako vi imate vlast koja zapravo pokušava da vas uništi, znači prvo da vas delegitimizuje, znači da vas odvoji od onoga što jeste, znači da vas izdvoji onako, da vas okruži kao hijene, antilopu, znači da vas okruže tamo da vas izdvoje i onda da vas satru. A onda kažu, daćemo vam, evo mi hoćemo da se oglašavamo kod vas, pa nema veze, potrošit ćemo, ne znam, 50-100 hiljada evra. Ja mislim da je okej, što je management rekao, ne treba nam, hvala vam.
ne treba nam taj novac. I sad su oni naravno zavapili posle kao, pa kako oni žive, šta kad im ne trebaju pare. Pa da, to vam kažemo. Pa ne radi se sve zbog novca. Pa zaista se ne radi sve zbog novca. I to isto ljudi znaju. A to je jedna od poruka koju nam vlast šalje 11 godina. Svi vi imate cenu. I sve ćemo da vas kupimo. Pa ćemo onu sirotinju da kupimo za 20.000 dinara. A onog kriminalca sa severa Kosova ćemo da kupimo za milijardu. To je ono što oni rade. Tako ova vlast funkcioniš. I ja mislim da je dobro da neko postoji i kaže, ne, druže, ne možeš ti da ne kupiš. Ne možeš da platiš. Ja bih to da platim. Ne možeš da platiš. Ne možeš. Mene to ne zanima. Tvoj me novac ne zanima. A uvek možeš da dođeš u program i da razgovaraš sa našim novinarima, sa našim voditeljima o politici koju nudiš građanima. I o stvarima koje si uradio na javnoj funkciji. Dobro. Logično je pitanje kada i da li možemo Vučića da očekujemo na vestima Nove S. On je svakog dana u vestima Nove S. Misli, uživo znači, dana, i u studiju. On je svakog dana, a on je odbio, dakle, dakle, on je odbio taj poziv odavno. I lično je meni rekao da mu se nikad više ne obratim da ga ne uznemiravam. Što, mislim, meni ne znači ništa. Da postoji neka potreba da ga imamo u programu, mi ćemo ga zvati, ali znate šta, zaista čovjek koji se pojavljuje svakog dana na televiziji, pa sad i ja da serviram to jelo ovoj publici, pa ja mislim da ga dosta ima. Ali znači, to, malo ali, kad se on... on bi bio jelo kad bi ga stavili preko puta obućine. Pa dobro, tako dakle, da... zato čovjek je odbio da dođe. I ne samo kod nje, nego na bilo koji program. Ja ću vas podsjetiti da televizija N1, da, koja posluje u okviru iste grupacije, dakle United Medije, postoji 9 godina. Znači, 9 godina. I da on nikad nije došao na televiziju N1. Da. Dakle, on ne može da ide u prostor, posebno uživo, koji nije obezbeđen. Kao što ne sme da izađe na ulicu. Kao što ne sme da se pojavi bilo gde. Znači, bilo gde da mu nisu sve pripremili. Znači, da mu nisu napravili kulise. On tako ne sme da uđe u studiju gde nije pripremljen, gde mu nije sve dogovoreno, gde nije sve namešteno. Sad bi Ćulibrk rekao, hej, bio je kod nas u Ninu. Apsolutno je bio, neka je bio, to nije bio namešteno. To nije bio razgovor uživo. Aha, dobro, mislili ste samo na uživo. Pa da, uživo. Znači, ljudi sednu, mi imamo, naš program je živi program. Znači, kad dođete u program, to je razgovor uživo. A dobro, I nema nikakvih dogovora. Kad bi bio nema dogovor... ono, znate šta, kaže, a šta ćeš da me pitaš? Dođi pa, evo, kao što sam ja došao kod vas. Ja sam zvao i rekao, molim vas, kažete mi, koje su pitanja? Kakve pitanja? Ako pristanem da dođem kod tebe u program, to je to, ja imam neki odnos prema voditelju. Jel' tako? A taj odnos bi trebalo bude odnos poštovanja. Jel' tako? Ako dolazim kod tebe da pričam, onda pričam. Ne treba mi puškice, papiri, čuda, table, ono, ta sredstva, pomoćna za hendikepirane. Znači, to nam ne treba. Evo sedimo i razgovaramo kao ljudi. I razgovor polako privodimo kraju, završni deo emisije odmah posle reklama. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Sloba Georgijev je bio moj večerašnji gost i nekoliko puta sam se suzdržavao da ne aplaudiram zvezdašu i jednostavno ruke su me izdale, ali šta da radim? Zvezda, zvezda, zvezda. Mislim, meni je žao što Vučić navija, u stvari nije mi žao što navija, drago mi je što Vučić navija za Zvezdu, jer mislim da je okupirao taj klub i da isisava iz njega sve ono dobro što je Zvezda predstavljala i u fudbalu i da kažemo ovako na nekom nacionalnom nivou. Vaš osjećaj, mislim, i dalje navijate za Zvezdu? Da, navijam za Zvezdu. Nije se javio neki moralni refleks kod vas da kažem, neću da navijam za sportsku sekciju organizovanog kriminala? To je pretvoreno na jedan brutalan način, dakle, u jedan od instrumenata vlasti, dakle, u ovih, kako da kažem, 10-11 godina, sećate se, on je upao u klub 2012. u jesen. To mu je bilo mnogo važno. Dakle, to je jedan od instrumenta vlasti. I sad,
vi možete kažete, pa čekaj, kako ti kažeš ovaj režim ne valja, ti navijaš za instrument vlasti. Pa mislim, navijam za Zvezdu, Zvezda postoji neko vreme. Ovaj, pre toga, nadam se da će da preživi i ove i da će postojati ovaj, posle toga. Ovaj, ono što su oni uradili za ovih 10 godina, osim što su hteli da pokažu ono drugoj strani Srbije, dakle toj crno-beloj, da je Zvezda dominantan klub, pa sad mora Zvezda, ne znam, da ima vezanih 7 ili 8 titula, mm-hmm, da bi se nadmašio onaj rezultat koji je Partizan imao tamo u vreme Toleta Karadžića i ovog Dragana Đurića. To je jedna stvar, to me uopšte ne zanima, mislim da je sve to namešteno, dakle da su sva ta prvenstva potpuno ovaj, nameštena, tu nema ničega. Oni su u poslednjih nekoliko godina napravili rezultat neki u Evropi. Da. Ali su slavno... To daje neku vrstu legitimacije. Ali su slavno... Ali, pa dobro, to je... Ne mogu da kažem, recimo, da su to namestili. To ne može neko kaže sad, ti da, si namestio da, kvalifikacije da se plasiraš ovaj, u Ligu šampiona, što ranije nisi mogao, da, ne znam, odigraš 16 utakmice u Evropi u jednoj sezoni, što ranije nisi mogao. Dakle, to su neki rezultati koji su nesporni. Ovaj, ali mislim da je tu isto, kako da kažem, nema neke vidljive strategije kao i u svemu što ova vlast radi. Dakle, to je gomila nekih taktičkih poteza, zadovoljavanja neke, ovde bih rekao, kad je Zvezda u pitanju, zadovoljavanja neke svoje lične potrebe. Dakle, ono, da on kao taj huligan sa tribine sad vodi taj veliki klub preko drugih ljudi. Ovaj, i na kraju, kako da kažem, na kraju ipak nema dobar rezultat. Evo, ova sezona je potpuno promašena. Ovaj, naravno, sad će oni tu da rihtaju nešto oko domaćeg prvenstva, da se slučajno ne desi da Partizan ovaj, uzme titulu, a u Evropi videli smo ovaj, šta se desilo. Iako najviše para upumpano u Zvezdu, najskuplji igrači. Pa jeste, dobro, to je tačno i to je sad pitanje, to je sad drugi nivo. Gde je greška? Da li je taj novac stvarno potrošen, koga deli, s kim oni to dovode, rade, to će se valjda jednom saznati. Ovaj, to je sve vrlo neobično kako oni posluju te trange-frange kombinacije. Ovaj, te uprave. Gde je greška? Zvezdana. Zvezda nije imala sreće, jer nije loš tim, mislim, realno, nije loš tim, da je upala neka lopta ono, protiv Leipciga na početku, možda bi se drugačije, protiv Young Boysa na početku, možda bi se drugačija utakmica ovaj, odvijala sad protiv Manchesteri, ja i dalje verujem, kažem, u 1x na Marakani. Tako da, nije loš tim, sada ne možemo da kažemo, možda je Zvezda mogla dalje. Pa ne znam, ja bih se složio sa svima koji kažu da teško je porediti... Evo, Zvezda, ne znam, ovi koji je ne vole, ovi grobari, oni kažu, ovi su potrošili su, ne znam, koliko miliona na ovaj tip. Koliko su potrošili? Ne znam, šta je? 20 miliona, 30 miliona, je li tako? Eto, ajde kažem. I onda odete, igrate sa Leipzigom, koji je druga liga, mislim, ne ulazi u red najvećih klubova ovaj, u Evropi, čiji jedan igrač vredi 70-80 miliona. Dakle, to nije jest. To... Na tom nivou to nije ni za poređenje uopšte, zaista nije za poređenje i zaista Zvezda, kada bi takav sistem takmičenja postojao, mislim, ono, kako kažem, ona bi možda u Ligi konferencija, kao i Partizan ili bilo koji naš klub, možda bi u Ligi konferencija mogao da napravi neki rezultat. Već je Liga Evrope po meni veliki zalogaj. Pa dobro, kako je Dinamo... A Liga šampiona je... Kako je Dinamo Zagreb došao do polufinala Lige Evrope, Dinamo Zagreb je isto ovaj, pravio neke rezultate u toj Evropi. Pa dobro, Evropi. Kažem, sa u sličnim tim nižim, budžetima možda tim, i nižim. U tim nižim ligama može to da se desi. Ovo je sve zaluđivanje, dakle, kakva Liga šampiona. Ovaj, to je, kako da kažem, u Beograd dolazi tim koji vredi milijardu evra. Mislim, ono. Znači, da. Imaju budžet kao grad Beograd. Pa mislim, ne može se porediti, dakle, te stvari ne mogu se porede. Ono što, ja mislim, ljudi hoće da vide, to je da vide da taj tim, ono, mislim, bori igra koliko može i to je sve. Ja se borio? Pa ne znam, znači... Mislim, protiv... da nametnem ovu temu oko trenera, nezadovoljstvo igrača, pa, bahanom i tako dalje, dobro, to tema ili nije? Ne, znači, to vam je opet taktika, strategija. Što ste vi doveli tog trenera? Jeste ga doveli da radi jednu godinu, pola godine, što ste ga doveli? Valjda ako dovodiš tog trenera za ko kažeš da nešto vredi, onda valjda s njim ima neki plan. Šta je plan? Znači, niko ne može da napravi tim za 3 meseca. Znači, ne može.
Znači imate vi, evo pogledajte Chelsea na primjer. Pa oni su Boga Oca potrošili u 6 meseci i oni ne mogu se sastave tamo na terenu. Pa šta da radi oni tamo, da se obese svi, da se ugase. Nije nego se postavi neka strategija, kaže se tom Baraku Baharu, ako je to uopšte realna stvar, to je sad pitanje. Znači mi očekujemo da ti sledeće godine budeš ono, da sastaviš ekipu koja će da bude, kako da kažem, kako treba. Ovo se zove, žrtvujemo. Pa ne žrtvujemo, igramo šta možemo. Uigravamo. Okay, uigravamo, to je to. Znači nije smak sveta. Znači nije smak sveta, nije sad ono kao sad, nemam pojma šta sad, svi su očekivali Zvezda će pobediti City i Leipzig i da prođe dalje. Ne, meni se sviđa onaj potez protiv Leipziga kada je uveo ove mlađe igrače i kaže, deco, igrajte Ligu šampiona, računamo na vas. E sad, da li smo mi uveli mlađe igrače da mi računamo na njih, ili smo mi uveli mlađe igrače da bismo ih na kraju sezona ili sad u zimskom prelaznom roku prodali? Pa ne daj Bože. Ja mislim da je ovo drugo u pitanju. Aha. Tako i to sa Baharom. Dakle, mi ne vidimo, ja kažem, zato je to deo ove vlasti. Mi ne vidimo nikakvu viziju, mi ne vidimo nikakvu strategiju. Znači, niko ne kaže to je to. Kao i sa cijelim tim našim fudbalom. Nema nikakve tu strateške stvari. Ovde je jedina strateška stvar bila kad je došao Pixi, on je rekao ja ću da idem na svetsko i na evropsko prvenstvo. No, preći ćemo na reprezentaciju. I on je to uradio. Pošto ste onako imali intervju sa Zvezdanom Terzićem, da sada imate intervju sa Zvezdanom Terzićem, šta biste ga pitali? U celom ovom kontekstu, šta se dešavalo i oko Zvezde, i oko futbala? Pa nemo, mi smo sad radili, dakle, što radite to što radite? Kakva ideja? Kakva ideja? Naprimjer, on je imao neku ideju tamo kad su ga doveli u klub. Ideja je bila to, da se bude prvak non-stop i da se uđe u Ligu šampiona. I on je to napravio. A šta je sad ideja? Šta je sad plan? Grupne faze u Evropi. Šta je plan? Eto, to je to. Mi to ne čujemo. Znači, sad treba da neko ti kaže. Jer kad se vratimo svi 30 godina unazad, ona generacija prvaci Evrope, sveta, lalala. Svi znaju koji su tada bili u tom klubu. Oni su napravili plan. 5 godina plan. Na kraju te 5. godine mi smo tamo relevantni za to. Jer sad oni prave taj plan. Ali kako da kažem, opet, vraćam se na to. Veliki upliv politike. To se radi pod okriljem bukvalno Vučića. Ja mislim da je to minus. Da bi on isto pomogao klubu kad se ne bi mešao, dakle u te stvari. I kada bi oni postavili neki pravac razvoja i to rekli ljudima, a mi od toga to očekujemo. I naravno, kada bi fudbal u Srbiji bio legalan. Fudbal u Srbiji nije legalan. Fudbal u Srbiji je namešten, svi to znamo. To zna i publika, zato niko ne dolazi na stadion. Zvezda je igrala u Kruševcu. Pa kad sam ja bio mali, pa kad Zvezda, kad ode u Kruševac, pa oni tamo, pa to je događaj 7 dana za taj grad. Znači, danas je to 500 ljudi na tribinama. Pa znači da to ne postoji. Znači, fudbal u Srbiji ne postoji na tom nivou, takmičarskom. Ne postoji. Zato je ta priča je potpuno lažna. Znači, nema, možemo da analiziramo, da vrtimo ovo, ono, to je lažno. Znači, vi prvo moramo da oslobodite to. Znači, to mora bude legalno takmičenje, normalno takmičenje. A za ovih 10 godina se to nije desilo. 10 godina Vučićeve kontrole. Sukob Pixi Vidić? Uf, pa ne znam, sad ono što mi kažu ljudi, i taj, znači, Stojković je napravio rezultat. Znači, on je napravio rezultat. Sad druga je stvar šta ljudi očekuju. Misle da smo mi, da ćemo budemo prvaci sveta, Evrope i tako dalje. Ne, ja mislim zaista da je rezultat za ovakav fudbal u Srbiji plasman na neko veliko takmičenje. On je napravio, znači, plasman na svetsko prvenstvo, napravio plasman na evropsko prvenstvo. I to su nam ambicije. To je to. Sa generacijom koja je bila prvak Evrope i sveta u mlađim kategorijama. To je to. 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 Ja morati da se prilagodim. Pa nema drugih. Mi nemamo druge igrače, mi nemamo bekove, nemamo ništa. Dakle, to je limit. Ne treba imati veće očekivanje. E, sad drugi nivo je ovaj što je pričao Vidić, a to je, dakle, opet se vraćamo na to. Dakle, pričamo o novcu. Šta koliko vredi? I koja je cena nekog uspeha i tako dalje. S druge strane, koliko ja znam,
Fudbalski savez je, kako da kažem, jedna komercijalna ustanova. Znači, oni zarađuju novac. Oni zarađuju novac. I taj novac koji je pominjao Nemanja, ovaj, da je plaćen za Stojkovića i njegov stručni štab za ovih koliko, 2-3 godine, koliko on tu. Govorio dve godine da je potrošeno 16 miliona. Ovaj, to je valjda novac Fudbalskog saveza. Ja mislim da to nije novac koji je dat iz države za aktivnosti Fudbalskog saveza. A inače, uvek postojao sukob kod nas. Setit ćete se, recimo, 2010. godine, kada je Antić bio trener, kad smo otišli. To je isto bio taj trenutak kada mi kao iz jednog ponora kao malo poletimo i dođe neki trener i on napravi rezultat i mi odemo, kako oni kažu, vratilo se poverenje naroda, punjete stadion, la la la. Odemo na prvenstvo i vidimo da pukne sve još pre prvenstva zbog novca. Znači, to imamo 2010. godine. To smo imali i u periodu kad je Stojković bio predsednik Saveza. Ljudi su zaboravili, on je čovjek bio u Savezu, 4 godine bio u Savezu, on je otišao iz Saveza kad je ubijen Bata Bulatović. Da. Nikad nismo dobili objašnjenje. Ali Stojković uvek, je bio predsednik, Savićević da, selektor. Da, ali je uvek je neki novac, neki prljavi novac upleten u te poslove, uvek neki tajni ugovor i neko mešetarenje. Pa smo imali čak i u komunizmu. Znači, 82. velika ekipa, Miljanić, najveći trener na svetu, ide najveća ekipa, reprezentacija prva u grupi ispred Italije, propadnu na prvenstvu zato što se posvađaju oko kopački ugovora, priprema, ne znam čega. Da, tamo imamo i 74. I isto se, i tako dalje. Znači, uvek je neka muljačina. Imate onaj roman Crveni petal, Ivana Ivanovića, još 68. godine, isto o muljanju u futbalu i tako dalje. Dakle, futbal, Srbija, to je crna zona. Jedan od poslova koje je potrebno ovde uraditi da bi se ta zemlja civilizovala, jeste i to, dakle, istirati tu mafiju iz futbala. Znači, ta mafija postoji na najvišem nivou, dakle, u savezu, u vrhu saveza, vrhu klubova, i ona dobacuje onda dole do školica futbala, gomile klubova koje postoje, liga raznih, gde je napravljena jedna mreža, jedan mehanizam isisavanja love od roditelja, dakle, koji hoće, deca koja hoće da se bave, da igraju ovo ono, onda se ovi nakače roditeljima, plaćaju ovo, plaćaju ovo, plaćaju ovo, plaćaju ovo, plaćaju ovo, plaćaju ovo. Dakle, to je jedna velika mašina za izvlačenje novca, za pranje novca, i to je, rekao bih, vrlo važna stvar kojom neka buduća normalna vlada, ako je bude ikad bilo, ako bude imala šansu, mora da se pozabavi. Ulaganje u stadione, i to po unutrašnjosti Srbije, Leskovac, Loznica, Zaječar, je to neki nagoveštaj da država ima neki plan? Ne. Propaganda? Ne, to je ko je što. Neka ideja da možda Balkan može da organizuje neko evropsko prvenstvo u fudbalu? To je ko je što. To je sve ko je što. To je ništa. Mislim, to je bukvalno ništa. Ti stadioni, ta tri stadiona koje su napravili i ne znam šta ćeš da raditi, to je bukvalno ništa. Zbog čega? Pa zato što se kuća ne pravi od krova. Znači, kuća se pravi od ovog što sam pričao. Znači, ti prvo mora da dekriminalizuješ tu aktivnost. Znači, ti prvo fudbal mora da vratiš ljudima koji vole fudbal. Kao što u novinarstvu treba se vratiti novinarima, tako fudbal treba se vratiti fudbalerima. Deci koja vole da igraju. Najviše dece voli da igra fudbal. Znači, ono, košarke, čuda. Znači, fudbal, to je nacionalni sport. Znači, ima milion škola fudbala u Srbiji. Milion klubova ima. Na desetine hiljada deci igra fudbal. Na desetine hiljada porodica finansira sve to. I sve to u rukama nekih sivih zona, ljudi iz sivih zona. Ne znate ko su ti koji prave te balone, te terene. Ko su vlasnici koji zidaju te objekte okolo. Gde god da krenete okolo, vidite, neko je napravio neki balon, pa odmah tu napravi neki objekat, pa kao neke slačionice, neki kafići, pa nije završeno, pa se dorađuje, pa divlja gradnja, pa ovo ono. Pa onda posle toga čujete, a njega su ubili, došao je neki drugi i tako dalje. Dakle, dekriminalizujte sport, najveći sport na svetu, fudbal, dekriminalizujte ga. Izvucite ga iz ruka tih kriminalaca, mafijaša, na bilo kom nivou da se nalazi. Pa ćemo onda da vidimo da li nam trebaju stadioni, kakvi stadioni, gde stadioni i tako dalje. Nacionalni stadion? Isto to. Potpuno besmislica.
Srbija treba da ima jedan stadion, ima ga, ima dva velika stadiona u Beogradu, to je to, to je dovoljno. Ima veliki stadion u Novom Sadu koji može se srediti, to je dovoljno. A, šta je uzrok te obsesije Vučića stadionima? Dakle, kada on priča o infrastrukturi fudbalskoj, pored njega stoji Dragan Džajić, pored njega stoji nekada veličine koje su neupitne, crno-bele, crveno-bele. Oni su neupitni, oni su veličine kao fudbaleri, ali ne i kao civili. Dakle, tako da oni imaju mnogo problema. Pa taj Džajić je znači i kao direktor Zvezde napravio najveći fudbalski uspeh evo, ja u istoriji jugoslovenskog sporta. Pa evo, ja kažem, pa dobro, to je bilo i prošlo, tako da kažem, nema veze. Mislim, i Emir Kusturica je osvojio dve palme u Kanu, pa sad ne može da snimi spot, mislim. Tako da, ima kad je vaše vreme i kad više nije vaše vreme. Vreme Dragana Džajića je davno prošlo. To zna i Dragan Džajić. Njegovo vreme se završilo 2004. godine kada otišao iz Zvezde. Sve posle toga je ko je što. To zna isto Dragan Džajić. Tako da to isto znamo da su ga izvukli tamo, ugurali ga da ne bi Nemanja Vidić bio predsednik Saveza ili tako dalje. Znači da ne bi došao neko ko nije kontrolisan. To je ono što ova vlast ne da. Znači, nigde. Ne može bude neko ko nije pod kontrolom. A očigledno nisu mogli sa Nemanjom Vidićem da naprave neki tal. Da mu kažu, pa ne znam, daćemo ti neku parcelu u centru Beograda, zida i zgradu. Pa da te držimo u šaci, tako dalje. Očigledno, on nije pristao na talo. Zato nije tu. Tako da, fudbal mora da se dekriminalizuje. Od ozdo do vrha. Pa kad se to sve uradi, kad se sve to očisti, lako ćemo mi da napravimo 6 stadiona. Nema nikih problema. Jel, šta će nama stadioni kad ljudi neće dolaze da to gledaju? To je glavno. Pa je li igrao sad, je li igrao Čukarički u Leskovcu? Pa niko nije išao na to utakmice. Pritom da ne pričam o toj bizarnosti, mislim da tim sa Banovog brda u Beogradu igra tamo, u Leskovcu, pa mislim, čekaj, pa što niste napravili Čukaričkom stadionu, ako oni treba da igraju Evropu? Ne. Ne, kao napravili smo Dubočici, a Dubočici inače ne može da trenira zato što to nema ko da plati. Zato što je mnogo skupo sad iznajmiti takav teren i tako da. Timok iz Zaječara u četvrtoj ligi. Tako je. Tako da, da, TSC ima lep stadion, to moramo da pohvalimo. Pa to da, se zahvalimo Mađarima Orbanu. I Orbanu. Da. E sada, trošimo li i Pixija kao takođe zvezdinu zvezdu? Je li njegovo vreme prošlo ili prolazi? Nije, dobro, Pixi završava, ja bih rekao, svoj mandat sad na evropskom prvenstvu, valjda će da ostane, ja mislim, da bude trener i to je to. Ne znam što će da je posle. Grupa, kako vam se čini? On je uradio, kako da kažem, on možda kaže, eto, ja sam bio selektor, odveo sam reprezentaciju na dva takmičenja, to nema puno takvih primera u našoj istoriji, to je okej. Okay. Grupa, kako vam se čini? Koje su nam realno ambicije? Hajmo da kažemo pa ovako. Pa ne znam, ja sam čuo da ćemo mi sve da pobedimo, naravno, i tako dalje. Po meni realno je da Srbija možda pobedi Sloveniju. Dobro. Mada i oni imaju sad nekoliko novih dobrih igrača, velikih talenata, i da se nada da će kao najbolja treća da ide dalje. Ja mislim da je takav sistem. Ako ne grešim, nisam sad ulazio u detalje, zaista oko toga, to je to. Mislim da nemamo nikakve šanse protiv Engleske ni u jednoj opciji, a protiv Danske, otkud znam, ako njima bude neki baš slab dan, a ovi naši se nešto razigraju, možda se uzme neki bod. Tako da mislim da je to to. I to je okej, okay. to je sve u redu. 24 godine. Jer, na primjer, mi ne možemo da se poredimo s Danskom. To se isto ljudi zaluđuju. Znači, treba da se ode u Dansku i da se vidi, recimo, kako su tamo napravili terene za fudbal na svim mogućim mestima, u svim gradovima, u blokovima, kako je to sve sačuvano, kako je to sve čisto, kako je sve to doterano. I kako je to sve pristupačno svima. Dakle, nije ono kao plati 50 evra mesečno kao ovde, ako hoćeš da ti dete bude ovde 2-3 puta nedeljno, nego imate, druže, u svom kvartu, imaš teren koji čuva zajednice i tako dalje. A dobro, evo... To je ogromna razlika. Pa, ako Vučić napravi tih, ne znam ja, 10-15 stadiona, je li to neka osnova da zaličimo na to, ili zapravo to je samo fasada, a mi nemamo sadržaj? To je ništa, to je ništa. To je ništa, to je bacanje novca. To je zamagljivanje. Verovatno ćemo u godinama nakon pada te njegove vlasti videti u stvari kako je u stvari to zidano,
gde je potrošen taj novac u stvari i tako dalje. Nema od toga ništa. To je, zna i onda od toga nema ništa. To je besmislena priča, potpuno. Posle 5. oktobra ja se sjećam da je Velibor Vasović bio jedan od propagatora da Fudbalski savez treba razmontirati, da ga treba osloboditi. Dobro. I da je to jedna, sve ono kao ušli su RTS, ušli su u Carinu, ušli su u Skupštinu, svuda su ušli, samo revolucija nije mogla da uđe u Fudbalski savez. Pa eto, došli Pixi. To je dovoljno. Pa mislim, kako da vam kažem, eto, veliki naš igrač, legenda, bio u Savezu. Što ga nije sredio? Je li bio posao Zvezdi? Jeste. Što je nije sredio? Oteranje. Što je nije sredio? Koga je oterao? Pa valjda navijači, ne znam. Pa što to nije sredio? Sistem je sistem ipak. Pa ja vam kažem, kriminal je kriminal. Tako da i taj Savez koji generiše taj kriminal i generiše pranje novca kao kriminalnu aktivnost, nelegalnu prodaju igrača i tako dalje. Isto sve to treba malo zaključati, prekontrolisati, videti, poništiti, pa krenuti iz početka. I onda možda nešto vidimo. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.